Deni, sad kaže Marko, umjesto da mirno dobijemo ovaj meč, da odjeknemo Srbije, da smo dobili i Jagodinu ubedljivo, mi smo strepili na kraju. To je nedopustivo. Pa jeste, imali smo kontrolu 90 minuta bukvalno nad utakmicom, ali znate sami kad se promaši toliko šanse, na kraju se očekuje uvek jedna šansa protivnika i onda izgubite bodove. Međutim, moram da pohvalim našeg golmana, fenomenalno je reagovao kod slobodnog udarca. Zamislite da je to ušlo, da se pojedemo, da poludimo. Pa dobro, bilo je tu još 20 minuta do kraja, ali opet, kažem, teško je da se vrati ekipa posle toga, s obzirom da smo imali 5-6 zicera bukvalno danas, gde smo mogli, što kažete vi, da rešimo da bude 3-0, 4-0 i onda da mirno uđemo u završnicu. Ne, ali to opet treba da zna Srbija, da ste danas u svemu nadigrali Jagodinu, a da je bilo na kraju. Pa jeste, mislim da je bila utakmica slična kao protiv Dubočice, s tim što smo tamo dali 3 gola, a ovde smo dali 1, eto. To je u tome razlika. A ovde treba da imamo 6. Naravno, pa dobro, ajde, da ne preterujemo sad. Pa dobro, da ne preterujemo, ali koliko u prvom poluvremenu, koliko u drugom. Tako je, baš smo sad u sačionici brojali koliko smo se oni 100% šansi imali. Pa 5-6 je bilo sigurno, sad ne mogu da vratim film sad, ali ajde da poželimo da Mitar proradi neka. Pa dobro, doći će gol. Ne samo on, ajde da ga spominjem. Bitno je da cijela ekipa deluje kompaktno, da svako igramo jedan za drugog i mislim da će i Špicevi, pa i naši štoperi iz prekida da daju golove u nastavku sezone. Tako da to je to, bitno je da smo uzeli 3 boda i idemo dalje. Idemo dalje.